Evo, mir nas dve, opet u akciji. Da. Za Da. večera si predložila temu o spelti i baš sam rado znala da čujem. Pa evo, u poslednje vreme svi kukaju da ta pšenica koju jedemo je prepuna glutena. I zaista, kad pogledate danas, ljudi je mnogo teže podnose nego nekada. Nekad smo volili da jedemo kuvanu pšenicu, pa je bila ona sitna, pa krupna, pa ovakva, onakva, ali nije nam to predstavljalo neki problem. Nedavno, pre 10 godina, sam čitala priču o tome kako jedan čovjek, ugledni naturopata, koji je držao jedan, kako da kažem, stacionar zdrave hrane, i tamo su ljudi bili i svi su se hranili izuzetno zdravo, i kod kuće su posle nastavili da koriste sve po njegovom, pod njegovoj direktivi, znači voće, povrće, žitarice i tako dalje. I kada im je izvadio, kada su doneli rezultate krvi posle izvesnog vremena, svi od reda su imali povišen holesterol. Čovjek nije mogao da veruje. Šta je greška? Gde je greška? I najzad istraživanja ovamo tamo došlo se do zaključka da u stvari kao žitaricu, pšenicu su se trudili da smanje. Danas, nažalost, to ide u jednu drugu krajnost, gde se predlaže ljudima uopšte da ne jedu žitarice. Znači, to je zaista pogrešno. Nažalost, ja mislim, kad god govorim da nešto što bi trebalo da bude dobro, ono nije dobro, kao sad recimo pšenica, to je u stvari, kako da kažem, mač sa dve oštrice. Ja, neko će da pomisli, pa eto, ne valja pšenica, pa ne valja ovo, pa ne valja voće, pa tretira se, pa najzad ješću meso i prženo i brzo, i baš me briga onda za sve. Znači, ja ovo sada kažem da nije ni pšenica loša, mnogi od nas jedu pšenicu, ja jedem pšenicu kuvanu, meni ne smeta taj gluten. Ali kažem, postoje mnogi ljudi kojima smeta i koji imaju neke alergijske probleme, stalno curenje nosa, stalno plakanje, stalno, hoću da kažem, stalna suze se pojavljuju i tako dalje. I baš jedan mlađi čovek koji je stalno, stalno, kao da je imao polensku kijavicu. I onda mu je neko predložio da umesto pšenice pravi hleb od spelte. I gle čuda, sve je nestalo. I tog čoveka lično poznajem, zato to i govorim. I on nije jedini slučaj, znači mnogo ima takvih koji naručuju. Postoje ljudi koji prodaju speltino brašno. Vi znate da je speltino brašno duplo skuplje nego ovo obično pšenično integralno. I njima to odgovara, jer spelta ima manje glutena. Spelta ima manje skroba, spelta ima više vlakana, i spelta se nekad, to je stara sorta, znači nekad se koristila pšenicu, smo zvali, u stvari to je bila spelta, i ona je davala normalno manji prinos, znači na onom jednoj stabljičici bilo je 4 zrna. Sad na jednoj stabljičici koja nije više visoka nego je niska, da bi mogla da izdrži tu težinu, ima mnogo više zrna, duplo pa i troduplo više. I zašto se to u stvari radilo, ta genetska modifikacija? Zato što je glad harala svetom posle Drugog svetskog rata, i možda su oni to i pre počeli da rade, ko zna, ali danas nije problem da svako ima hleb, pa makar eto taj hleb imao malo više glutena. Znači, nemojte pogrešno da me shvatite, da ne valja ova pšenica koju jedemo. Ona je za većinu ljudi dobra, ali spelta je još bolja, spelta je najbolja, pa evo, to je trenutak da kažemo šta je bolje, a Da. ne da ne valja. Dakle, pšenica valja. Ja bih, šta bih ja tu kazala? Imala sam intervju sa doktorom Kamenovim pre par meseci
I upravo sam više puta u navratu bila kod njega i gledala i razgovarala sa pacijentima. On je dečji lekar, to jest profesor univerzitetski koji sada zastupa ideju da zajedno i gluten i kazein iz mleka se udruže toliko da jako mnogo izazivaju intoleranciju i alergije i da upravo je u tome problem što gluten, prvo što ga ima više, drugo što vrši velike probleme pravi u crevima i onda on preporučuje, pošto je on radi s decom, svoj deci koje imaju bilo koje smetnje da izostave makar mesec dana da koriste bilo koju žitaricu koja ima gluten i preporučuje proso, heljdu, Koja nema maslinicu gluten. koja uopšte nema gluten i sada spelta je tu koja ima, ali je stara sorta pšenice koja ima uravnoteženu količinu. I mi smo zaista probali, znam da mnogi koji su išli kod njega i koji su prihvatili makar prvih mesec dana da vide da to deluje, a ja sam videla da na deci deluje odmah posle nedelju dana. Znači kad se izostavi mleko, kravlje i mlečni proizvodi i sve vrste žitarica koje imaju gluten, da su se alergije povukle. I nešto što je trajalo mesecima, kao što ova kijavica koju si napomenula, to se povuklo. Znači, sva ova industrijska hrana i ti često naglašavaš tu glad u svetu, pa iz dobrih namera, da bi rešili neki problem, oni naprave veću štetu nego korist, jer džabe ti deci u Africi što su davali mleko u prahu kad oni nisu bili sposobni da to svare i deca su stradala od tog mleka, a ne toliko od gladi kada je to bilo. Tako je. Znači, mora da se poštuje biologija. A ti si Tako biolog je. i Da. imaš mnogo. Nažalost, da. Nažalost, mnogo ima te genetski modifikovane hrane. Nije to samo pšenica, tu je recimo i kukuruz. Strahovito je genetski modifikovani. Vi ako kupite onaj žutu, onu palentu iz prodavnice, i ako je spremate, ja je godinama, ja mislim 20 godina više ne spremam, nisam ni pre toga spremala, ali jednom sam uzela, meni je to toliko mirisalo na neke hemikalije i ja to nisam mogla da jedem, kako je sad ne znam, ali jednostavno ja to ne mogu. Ja volim ono belo kukuruzno brašno koje sam navikla, koje ima poseban ukus, mi još uvek imamo da ga kupimo na našim pijacama. Ali naravno sad pričamo o pšenici, o Dobro, spelti. kad si već o kukuruzu, Miro, ovaj doktor Kamenov, on preporučuje osmoredni kukuruz i on je Da, isto da. manji prinos donosi kao i ova pšenica Da. stare sorte, ali vidiš kako to ta pohlepa ljudska nije to baš da brinu za gladne, nego više brinu o prihodima i tako. Pa ima tu svega, nažalost, da, ima tu svega, A ali ima i neznanja, vidiš, veruju u nauku i veruju, to će, aha, super, mi smo nešto poboljšali. Ali sad, pošto evo ja se bavim religijom, i ako prihvatimo prirodu kao Boži dar i nešto što već postoji, tako stvoreno, gde može čovek da napravi bolje? On može samo da upropasti, može da Tako je. neguje ono što je Bog stvorio, a ne da nadograđuje nešto i da onda još, molim te, da da patent na proizvod gde je on ubacio neke nove gene i sada to je njegov patent i on ima pravo na to što je modifikovao. Znači, Da, i to je velike pare ima od velike toga, znači to je pare, da. skopčajno je to sa novcem stvarno i vi kad pogledate šta oni modifikuju, kako su modifikovali recimo kikiriki, na koliko načina danas se smatra recimo da je kikiriki najveći alergen. Zašto? Zato što toliko se on modifikuje da sam negde pročitala da se čak modifikuje sa nekim životinskim genima, ako to nije preterano, ali u svakom slučaju se modifikuje i mnogi ljudi imaju velike alergije. Naravno, nije to samo zbog modifikacije, nego i kukuruz sam po sebi, ne kukuruz, nego kikiriki sam po sebi dosta
plesni se hvataju na njemu i može i to da izazove alergiju. Da, ali vidiš, Miro, znači soja i pšenica i kikiriki su vrlo kvalitetne namirnice za čoveka. Prosto zamenjuje meso i uopšte životinske proizvode i upravo to je upropašteno. Mi smo slušali na fakultetu, nam je dolazila jedna sociolog koja u Sloveniji radi i kaže da u Evropskoj uniji te proizvođače koji imaju ovako na veliko, oni ranije su mnogo cenili ljude poljoprivrednike s obzirom da oni proizvode hranu i da hrane ljude. Međutim, sada ih malte ne tretiraju kao najopasniji element jer zagađuju em pesticidi, prskanja i još genetske modifikacije, upropaste i zemlju. Tako da je to pitanje hrane i industrije jako složeno i koliko vidim sve više ljudi ide ka tome ka ličnoj proizvodnji, pa čak eto i pšenice, pa čak da nema ni mnogo, nego da ima za sebe. I još jedna ovako opasna stvar, to je da oni koji proizvode pa prodaju, onda za prodaju to i prskaju i tretiraju drugačije, a za sebe odvoje da njihova deca nemaju probleme, a ono što je za prodaju onda rade po tim ovako standardima. Ali da vam kažem, misle ljudi na selu koji to rade. Ja znam da mnogi to rade, imaju svoju baštu za sebe, ne prskaju, a ovamo imaju njivu gde prskaju. Ne, nisu se oni mnogo zaštitili, zato što kroz zemlju prodire sve ono što kiša spere sa raznih biljaka, sve onaj otrov koji su oni prskali. Recimo, imala sam prilike da ljudi, naročito u Vojvodini gde imaju recimo okućnice jako velike, i da ne bi kosili, oni posipaju pesticid koji sprečava košenje. Kaže, sad smo srećni, ne moramo da kosimo tako često kad je proleće, pa trava. A tu deca trče, igraju se, jel? A s druge strane, njihove bašte, možda oni to ne tretiraju ni sa čim, ali kroz zemljište, kroz vazduh, sve to dolazi tu. Tako da, naravno da to nije pošteno i da jednostavno vi ako odete na zapad, vi imate tamo prodavnice zdrave hrane, to nisu kao kod nas ovo što zovemo zdrava hrana, pa vi odete na meru, kupite rinfuz neki koji je već sa užeglim orasima, recimo u poslednjih 3-4 puta koliko god sam kupila, orahe bili su užegli. Jednostavno nema, i platite veliku cenu i opet su užegli. Znači, imate u Americi prodavnice organske hrane. Znači, tu su razni proizvođači koji su sertifikovani organski, znači oni zaista to proizvode, s tim što moram da kažem, jer mislim dolazim iz te branše i znam šta znači, organska proizvodnja ne znači da se uopšte ne koriste pesticidi, koriste se neki pesticidi koji su dozvoljeni, koji su manje otrovni, koji su možda prirodni, ali i ti prirodni mogu da budu vrlo otrovni. Uglavnom se dodaje u manjoj količini. Ali recimo na zapadu imaju prilike da kupuju u prodavnicama koje drže amiši. E, tu nema ni malo pesticida, tu nema ništa i oni kad dođu to znaju šta su kupili, ali amiši su papreni, oni su najpapreniji od svih. Vi ne možda platite, ako je u prodavnici, šta ja znam, $1, recimo neka jabuka, amiši će to da prodaju za $20. Znate, oni se jako dobro razumeju u pare, jako izgledaju onako mimo sveta, ali u pare se odlično razumeju. Oni imaju bankovne račune samo tako. Ali hoću da kažem, sad otišla sam u drugom pravcu. Nemoj da mi napustiš amiše, čekaj. Mene amiši oduševljavaju. Ja sam bila kod njih i šta sam kupila, molim te, teglu meda sam donela iz Amerike kući. I druge stvari ovako sam gledala. Od prodavnica njihovih do onih velikih prekrivača za krevite, do igračaka za decu, oni sve proizvode. Mislim, to su divne porodice, velike, jesu bogati, njihove farme vrede milione,
ali svaka Ali porodica, zaslužili su, da. oni nemaju telefone, nemaju struju, nemaju nekakvi mobilni, nemaju ništa što je civilizacija donela, oni žive kao u 16. veku, u prirodi, od prirode, bez zagađenja i mislim, meni je to predivno, to je primer kako bi trebalo. Pa ta njihova deca, oni uče, što kažeš, ako dobro zna matematiku, da računa i s nocem, da su vrlo inteligentni i da su dobri. Dobri su. Ne, Neverovatno. ja, zaista ja lično mnogo sam emisija o Amišima pregledala i mene je prosto oduševila ta priroda njihova, pa oni konji, onaj bagi koji vuku konji, pa kako oni proizvode kukuruz, šta, mislim, oni jedu potpuno integralnu hranu i oni dugo žive i tu nema šta. Ali kažem samo, jedino možete da se pouzdate u njihovu proizvodnju, da je sigurna, ispravna, da njihove krave pasu ovu travu, da ne dobijaju nikakve tamo tu veštačku hranu koja se daje danas stoci strašna i zato je sve bolesno. Znači, hoću da kažem, trebalo bi to tako, ali nažalost civilizacija je otišla u drugom pravcu i Ali dobro, oni su dobar primer za nauku i za ovako proučavanje, a dobri su, šteta je što nema ih u Evropi, jer oni čak i ne putuju, ne idu ni kolima, nemaju niti da idu avionima, samo menoniti, oni ima menonita i kod nas neki su došli, ali oni nisu tako striktni kao Amiši što se tiče stila života. Nego ja zaista. vidim da je to sada popularno i da ima porodica koja odlaze na selo i koji žele da upravo žive tako, pa ako to zaživi, možda ćemo spasiti malo svijet. Jeste, ima toga, znate, ali kad vi, mislim, ako čovek koji je ceo život živeo u gradu i navikao da ide na posao, da ujutru ode da kupi hleb, to je vrlo teško. Vrlo teško je sad otići na selo, riljati baštu, a nikad u životu to nisi radio, niti si video kako se to radi. I to je prilično veliki problem. Ja imam tu malu bašticu na moje terasi koja je 12 kvadrata, mislim, i ja se toliko izmučim sa njom i ako tu posadim sve i svašta. Tako da, i to je veliki problem. Znači, naviknuti da brineš o zemlji, a nisi, ne znaš kako se to radi, nisi imao prilike da vidiš. Dok vidim ljudi koji su, recimo, odrasli pored baka, deka, roditelja, na primjer, koji su imali te bašte i to, njima je to sve lagano, njima je to kao od šale. Mislim, ja sam samo jedne godine posadila paradajz i rekla sam ne, više nikada, ja ovo ne mogu. Iako je to bilo lepo, krupan, lep paradajz, ukusan. Ali teško je stvarno, ne učimo se od malena, mi se učimo samo da idemo u školu i ništa više. A vidimo da amiška deca nauče da pišu, nauče da čitaju, imaju tu osmogodišnju školu i samo retku svoju decu oni šalju, to sam baš u jednoj emisiji gledala, šalju ih da postanu majstori, na primer, za instaliranje tih sunčevih kolektora, da bi mogli sunčevu energiju da koriste ili tako nešto, možda nešto i medicinski i tako. Ali to su retki i oni se posle vrate u zajednicu i onda koristi to zajednici. Tako da, međutim, mi smo opterećeni školom. Vi pođete, danas je najveći problem nije završiti osnovnu školu, mislim, posle ide prijemni za srednju, za taj prijemni deca padaju u nesvest, pa onda prijemni za fakultet, pa to je tek umiranje i roditelji i deca, a gde je studiranje, gde je da završi, gde je da radi. I negde u toj borbi koja je strašno surova, mi smo izgubili onaj dar prema prirodi koji svako od nas ima, svi mi volimo da imamo nešto da prčkamo oko zemlje i to, ali ne znamo, teško nam je i zaista kad gledaš Amiše,
prosto se odmaraš. Ja se psihički odmaram, kad hoću da se malo psihički odmorim i opustim, ja gledam emisije o njima, one njihove porodice, pa onda onaj hleb kako mese, pa ne znam, neke pite, sve crno, sve crne boje kad vidite od integralnog brašna, oni tako spremaju, a tek kad se vidi kako oni grade kuće, a kad se mladi ljudi venčaju i onda cela zajednica se skupi i za nekoliko dana podigne one drvene kuće, kako oni to spretno rade, pa ono je lepota jedna, lepota života. Nažalost, ne znam da li je tebi to poznato, ali evo recimo na TLC-u ima stalni program o Amišima koji su napustili Amiše. Jednostavno, prosto nikome u tom civilizovanom svetu se ne dopada da ima neka zajednica koja je svoja i oni otprilike njima stavljaju sad neke klipove i hoće da ih razore, da ih unište. Uneli su im čak drogu, pornografske časopise i vi sad tu vidite raslojavanje, mladi se opijaju, mladi hoće. Mada Amiši dozvoljavaju svojim mladima tamo u nekom periodu da odu godinu dana van njihove zajednice i da se odluče da li će tamo da ostanu ili će da se vrate. I onda prikazuju te mlade u svetu kako jedna devojka je postala fotomodel, one su prelepe, sa divnom kožom, kosom, negovane i tako. I onda kad ih malo doteraju, one su fantastične i sad devojka je postala fotomodel i znate već, znamo svi šta to nosi sa sobom. Ovi drugi se opijaju, ovaj treći koristi drogu. Mislim, strašno je to šta se pokušava i možda za 10 godina, ako se nešto dublje ne promeni, otprilike će se oni veoma raslojiti i da će to biti samo jedna davna iluzija koja ćemo se svi možda sećati, možda nećemo, ali eto, da, daju nam oni primjer kako treba. Kakav je bio taj med koji si tamo kupila? Ma divan, divan. Ja sam napravila jednu reportažu, mislim, s kamerom sam snimila taj put naš tamo kod njih, divan. I njihove proizvode i prevod koji su, šta su govorili vodiči, menoniti su nas vodili kod Amiša, tako da je to na YouTube-u, na Ceirovom kanalu. I sva moja... A, pogledat ću baš, nisam to pogledala, da. Da, to je Ceir Balkan, isto samo Amiši. I ja mislim, istina je to da imaju pravo deca da odu i to je dobro, to nije ropska zajednica, oni daju slobodu svojoj deci, ako žele da odu, oni mogu otići i da se vrate, ako ne žele i ne mora da se vrate, znači iskušenja jesu velika i veliki je problem svakom normalnom čoveku da sačuva svoju decu, da ostanu zdravi, da se ne opijaju, da ne upadnu u nemoral ili neko destruktivno ponašanje. To jeste problem. Ali evo, znači imamo zdrave stilove života, imamo slobodu da ih biramo, a što se tiče gradske populacije, ona je sve veća. Recimo u Srbiji, po svim selima i manjim gradovima je depopulacija i to je ono po 200 se više umire nego što se rađa. Međutim, Beograd on i dalje ima napredak, to jest veći broj dece jer su migracije, selo, grad i još migranti, ne samo populacija sa sela nego i iz drugih država i onda gradska populacija raste, ali vidiš raste i ta ponuda, na primjer moguće kad ljudi znaju ako je crni hleb zdraviji, ako je hleb od spelte bolji, on je još ako je integralno brašno, onda se to manje jede. On je skuplji, ali je kaloričniji i kvalitetniji i kupiš skuplje, ali jedeš manje i opet i dođe isto. A šta ono kupi beli hleb, ceo pojede, ne dobije ništa, samo gluten. A gluten se lepi za creva i onda ne može apsorpcija i opet problemi. Jeste. Ja ne znam u Beogradu da li postoji neka pekara koja prodaje hleb integralni od glutena. Od, pardon, od spelte. Od spelte, pa
Mogu da se raspitam, ali ja mi kupujemo ovu biošpajzu ili u tim prodavnicama zdrave hrane. Tamo ima mnogo vrsta hleba, od tog bez kvasca pa do Da, različitih ima bez pajzi. kvasca, ali nisam pročitala da li ima baš U speltin čiste hleb. speltu. Pa, Inače, ja kup, spelta. moramo kupiti speltu, mislim ima da se kupi i brašno, ima i pšenica. Ja sam kupila mlin za mlevenje To je pšenice. najbolje, da. I to je on mali, kućni, i onda meljem sve Da. šta hoću. Najviše i proso koristim, i heljdu, Divno. i čak stavim leblebije pečene, onda njih sameljem u to brašno i to bude fino. Hleb je kaloričan, ima sve u njemu. Da, I mlin i što je je naj... I što je najvažnije, to je sveže samleveno i zato i ti vitamini i minerali nisu propali. Jer vrlo često se dogodi da oni naprave integralni hleb od belog brašna i mekinja, bez one klice. I Aha. čim nema klice, nema vitamina E, nema omega-3 masnih kiselina i svega. Znači, jako je dobro da se to samelje i da ti vidiš da je to samleveno, da je baš samleveno kako treba. A ne kad se melje, obično se sad prave ti moderni mlinovi gde se odvoji vlakno od onog, kako se zove, skroba i klice. Sve je to odvojeno. Tako da možeš da kupiš klice posebno, posebno mekinje, posebno brašno i tako dalje. Ali ono što sam, mislim, treba reći, ljudi treba da znaju da kada koriste speltu, znači sve ono što se nalazi u običnoj pšenici u spelti je 2 pa i do 10 puta više minerala, vitamina. Na primer, kalijuma je 3 puta više u spelti nego u običnoj pšenici. Tu sam zapisala neke interesantne Ja, kalijum je podatke. jako važan. Na primer, gvožđe 3 puta više nego u običnoj pšenici. Jedino je cink isti. Magnezijum je 1,5 puta više nego u običnoj pšenici. Kalcijuma ima 2 puta više. Natrijuma isto ima mnogo više u spelti, jer i natrijum nam je potreban, bez obzira što mi kažemo manje da solimo ovo, ono, ali ako vam padne natrijum, to je vrlo opasno. To se događa kod ljudi koji mnogo piju vodu, a pri tome ne koriste ova, kako se zove, poznata Barbara O'Neill, ona savjetuje da jedno zrnce one himalajske soli uzmemo, to ne veli, negde veličine susama, da malo ustima otopimo, pa tek onda da pijemo vode, jer postoje neke istraživanja koja kažu da će se ta voda zadržati. Nećemo samo da pijemo vodu i da trčimo u toalet, nego će ta voda da prodre u naše ćelije zato što u himalajskoj soli ima 82 ili 72 neke komponente minerala, mikroelemenata, vitamina i tako dalje. Tako da evo to vidimo i kod spelte. Drugo, kod spelte kad pogledate aminokiseline, znači ono što čini proteine, šta se sve tu nalazi. Ja ću samo da kažem za ovu glutaminsku kiselinu koja je bila vrlo poznata, ako se sećaš, u vreme korone, jer se gubio ukus, miris. I onda se savjetovalo da se koriste namirnice bogate glutaminskom kiselinom, jer one pojačavaju ukus, tako da se brže vraća ukus. Ona takođe deluje i na imunitet, deluje dobro na mišiće, pa ga koriste sportisti. I recimo, ta glutaminska kiselina ima je 7 puta više u spelti nego u pšenici običnoj. Dalje, 10 puta više cisteina, to isto je jedna vrsta aminokiselina koja je vezana za glutaminsku kiselinu. Onda metionin, ona je 7 puta više. I zašto je ona interesantna? Jer oporavlja i regeneriše bubrege i jetru, na primjer, što je isto jako bitno, znači doprinosi boljem radu i daje tu detoksikaciju organizma. Onda ima tirozina 5,5 puta više, a oni recimo od svega, ajde kažemo između ostalog, ima taj anti-aging
efekat, znači podmlađuje kožu, kosu i tako dalje. I sada nije važno to što podmlađuje, jer sad smo u nekom teroru da svi mlado izgledaju, da žene od 70 godina izgledaju mlade kao da imaju 30 i tako, naravno, pomoć raznih plastičnih hirurga i svega toga. Znači nije to zbog toga, nego hoću da kažem, ako nešto ima anti-aging ulogu, to znači da je dobro za ceo organizam. Jer ako vama su mladi krvni sudovi, vi ste u stvari mlada osoba, bez obzira koliko godina imate, i to se vidi na vašem licu i na koži i tako dalje. Tako da, to me jako iznenadilo što se spelte tiče. E sada, postoji jedan, još jedan način u kome mi možemo da pšenicu koju imamo, znači nemamo svi materijalnih uslova da koristimo speltino brašno. Znači, ja sam ga ove nedelje kupila na pijaci, čovjek prodaje 200 dinara kilogram speltinog brašna. Znači, kad vi imate jednu četvoročlanu porodicu, to je veoma skupo za ljude koji školuju decu, koji moraju da im kupe knjige, odeću, mesečnu kartu, da im spreme hranu i tako dalje, letovanja, ekskurzije i te, mislim, šta sve ne treba kada školujete decu i kada možda imate kredit za stan. I onda to bude zaista ljudima teško i prosto meni je nekad i žao da to pričam. Prosto jer znam da ću možda neke ljude da ražalostim koji će da kažu pa ja nemam, ja ne mogu, ja nisam u mogućnosti. Međutim, ako bismo napravili jedan mali eksperiment na mesečnom nivou, da kupimo, da napravimo, jer nećete vi praviti direktno samo od tog integralnog speltinog brašna, vi u njega možete da dodate malo nekog drugog brašna da ga razredite, jer ne možete, samo bit će strašno gnjecavo i teško, i ljudi koji nisu navikli da jedu, mislim, koji su navikli da jedu samo beli hleb, a vi ne možete njemu dati posle integralno, on će to da kaže beži, sklanjaj mi ovo, što bi rekao moj tata, ovo sam jeo samo za vreme okupacije i neću da liznem nikad više proju, to je bilo tako. A u suštini ko je imao da jede proju bio je srećan, jer recimo moja mama nije imala ni proju ni ništa, oni su bukvalno gladovali, ali eto ovi drugi koji su imali proju, oni su se gatili od toga. Tako da ljudska psiha, ti to bolje znaš, je čudna i vrlo osetljiva i kada govorim o ovome, ja uvek pokušam da nađem neko rešenje kako ljudi da naprave nešto da im bude dobro, korisno, a opet da ne bude to mnogo. I negde ja bih pomenula i te klice koje mi uopšte nemamo naviku da pravimo. Klice od pšenice koje se tako lako naprave, i jedan od klipova, nikako da dođe na red ta priča o klicama i da ih napravim ja i da pokažem kako se to lako pravi, jer ljudi imaju neku odbojnost od toga, jao, pa ko će sad to da pravi, pa nemam ja to vremena. A suštinski samo ga treba 3, 4, 5 puta isprati dnevno i one klice same rastu od sebe i tako. Tako da kada vi napravite i dobijete klicu od pšenice, klicu od, recimo, od prosa ne možete da dobijete zato što se proso prodaje oljušten. Znači i one, mislim, ne može, nema, odvojena mu je ona ljuska tvrda i klica i ne može da poraste. Ali zato možete kako se zove, proso, raž, sve to može da se naklijava, mogu da se naklijava i mungo, pasulj, pa se naklijava sočivo. S tim što kad naklijavamo te mahunarke, one, njih moramo malo da blanširamo. Mada vidim neki žive jedu, jer se smatra da se ubije sve ono otrovno kroz rast klice, ona to pojede. I sad, šta je tu interesantno? Naravno, kada su žitarice u pitanju, ne morate ništa da kuvate, možete da ih meljete, da svašta nešto s njima radite. Nekoliko puta je veća količina i vitamina, i minerala, i aminokiselina. Tako da praktično, evo, možemo i na taj način. Stari narodi su pravili, recimo,
hleb isključivo od pšenice koja je klijala. I to nisu ga pekli, nego su mleli to i sušili na onom jakom palestinskom suncu i dobijali su taj sunčani hleb. I, mislim, to na kraju krajeva ne moramo na suncu da ga sušimo, možemo da ga stavimo u rernu na nekoj nižoj temperaturi i da ono se napravi. Tako da ima načina, od klica se recimo jako lepo samelju se i jako se lepo napravi neki kolač presan kao neke bombice, kao nešto. Ja tebe ne čujem sada. Može salati da se doda. U salate obavezno, samo mora ipak malo da se samelje jer mnogi ljudi ne mogu da grickaju to zbog zuba. Ali isto tako možemo da nakrijamo recimo crno seme. I zašto je ono dobro? Zato što ima mnogo E vitamina. Od čega crno seme? Od suncokreta. Crno seme suncokreta, a belo seme nazivam bundevom, pa zbog toga. Aha. Tako da recimo, ono se meni jako sviđa po ukusu, s tim što... Znači klice... nije oguljeno, to je suncokret. Suncokret, ali u crnom semenu, onako da ima da se kupi u prodavnici zdrave hrane. I to se mora da se potopi i pusti se samo, ispira se, pusti se da klije i ta suncokretova klica bude tako snažna, ona nije nežna kao pšenična. Mm-hmm. I samo skloniš one crne ljuske i prosto grickaš. To mi se recimo po ukusu jako svidelo, verovatno zbog toga E vitamina. Svi imamo neki nedostatak, E vitamin je stvarno jedan eliksir na svaki način, i za srce i za čitav organizam. I kažem, eto, pšenicu možemo da naklijavamo, s druge strane možemo da pustimo da te klice izrastu i da postane ona trava, pšenična trava, a posle tu pšeničnu travu da nekako na neki način iscedimo i da dobijemo taj zeleni napitak. I sve što je zeleno, to je život. Znači, sve što vidimo i što nas okružuje je zeleno, to nije slučajno. Bog je to tako stvorio da ako ne bi bilo tog zelenog koji će da upija sunčevu energiju i da stvara hranu, a ne bismo mogli da živimo. Jer biljke kroz tu fotosintezu uz pomoć hlorofila proizvode za nas kiseonik, a u isto vreme uzimaće ono što mi izdahnemo, ugljen dioksid. Tako da tu ima jedna tako lepa kombinacija, sve se uklapa kao jedan savršeni puzzle. To je saradnja. Da, izuzetna saradnja. Kad pogledate... Još jedan minut. Evo za kraj. Da, brzo vreme prođe kad mi razgovaramo. Motivisala si me, odmah idem po speltu, malo mi je ponestalo. Znaš, više sam se dala na ove bezglutenske, ali probaću i da vidim da li može da klija i ona. Sve je to jako lepo što si naglasila i mislim da prvo da same sebe ovako motivišemo, a i oni koji slušaju sigurno će biti od koristi. Sigurno. Eto, hvala ti lepo, pa Molim. Nastavljamo. I da gledamo tvoje klipove, čekam da vidim kako ćeš ti to proklijati i kako tebi izgleda. Hoću, naravno. Naravno, Ina. Samo treba vremena. Pa da, ja to stalno stavim kašiku i po jednu kašiku mi je dovoljno da proklijam. Sljedeći put ćemo govoriti o receptima sa klicama koje leče. E, super, ja to ne znam, to mi jedva čekam. Da. Eto, hvala Miro. Molim, prijatno. Prijatno.